Nemate vremena da vežbate ili vežbe u teretani su preteške za vas. Više nemate izgovor. Na sajtu fiskultura.net, online fitness program uz koji dobijete i plan ishrane u toku 6 nedelja, je urađen tako da odgovara i početnicima i već iskusnim vežbačima. Fiskultura.net je spoj dve stvari, znači tehnologija, modernih tehnologija i fitness. Mi smo prvi to u Srbiji uradili, prosto spojili smo te dve stvari zbog, odnosno potrebe da stanemo na putu mnogobrojnim izgovorima. Danas ljudi u nemanju vremena sa samo jednim klikom postiču upravo to. Znači, samo jedan klik www.fiskultura.net i imate fitness centar na vašem mobilnom telefonu, tabletu ili bilo kakvom drugom tehničkom uređaju. Glavni proizvod na ovom zanimljivom sajtu je Fiskultura Izazov, koji se organizuje više puta godišnje. Kada se registrujete i postanete član, treneri sa fiskultura.net vam svakodnevno osmišljavaju po jedan trening. Nutricioniste urade jelovnik za vas, a nakon toga ceo tim prati vaš napredak iz dana u dan. Ono što je posebno zanimljivo, u svakom trenutku tokom dana, preko e-maila, Vibera, WhatsAppa ili SMS-om, možete stupiti u kontakt sa svojim trenerom. I upravo ta komunikacija nam daje jasniju sliku o tome kakav je taj korisnik. Znači, mi imamo jedan upitnik koji on odgovori na naše pitanja i, pošto je trening opšteg tipa, i ono što je jako važno, treninzi su bodyweight karaktera, što će reći vaše telo, vaša mogućnost, jedan kvadratni metar, strunjača ili neka prostirka i vi možete da odradite taj trening. Zato, na vaše pitanje pravi odgovor je to upravo da treninzi polako, gradativno rastu, intenzitet raste, tako da i ako niste bili u formi, posle 6 nedelja svakako to postajete. Kako biste lakše izgubili kilograme i aktivirali metabolizam, u okviru online fitness programa možete primeniti i detox program. Detox program je program koji smo osmislili opet iz potrebe današnjice, znate kako živimo. Kortizol, hormon stresa, svima nam je u maksimalnim vrednostima i sve na vreme potrebno da očistimo naš taj autoput, ja tako volim da kažem, i kada je autoput čist, onda i informacije i sve ostalo i hrana brže teče. Detox program je baziran takođe na kombinaciji čišćenja telom tečnim sokovima, hladno ceđenim sokovima, i aparat za žvakanje stavljamo po strani 3 dana i imamo basic paket, osnovni paket i basic plus, odnosno taj plus paket detox gde je uključeno i vežbanje. O čemu se radi? Prvo pripremimo telo za sokove jedan dan laganom hranom, 3 dana tečne hrane i peti takozvani izlazni dan gde opet laganom hranom polako već telo uvodimo u normalan režim. Detox služi kao podsticaj za jedno normalno funkcionisanje, jedan izlazak iz nezdrave zone u zdravu zonu. Nakon detoksa, uz vežbanje treba početi sa jelovnikom koji vam prepiše tim sa fiskultura.net. Ono što mi preporučujemo našim učesnicima ili bilo kojim našim vežbačima koji uživo vežbamo, jeste da se naša ishrana bazira na proteinima. Znači, to su prvenstveno jaja, meso, mladi sir ili slično. Ono što uglavnom preporučujemo i na čemu se zasniva naš jelovnik koji je osmislio naš nutricionista Vladimir Vujović jeste da za doručak obično jedemo jaja, kuvana, pržena, kako ko voli, tu se već savjetujemo zajedno sa našim članovima, ili ovsene pahuljice u nekoj kombinaciji razno i sa voćem i sličnom. Zatim za ručak obično preporučujemo neko meso, salaticu, izvor ugljenih složenih hidrata u vidu pirinča, krompira i slično. A za večer već treba lagano da smanjujemo te ugljene hidrate i da unosimo salaticu, opet neki izvor proteina i sl. Ovakvi jelovnici su sjajan primer kako inače treba birati hranu. Zdrav način ishrane i redovno vežbanje su stvar navike, a ne napora, zato nemojte gubiti vreme. Posjetite sajt fiskultura.net i počnite da vežbate. Bićete oduševljeni rezultatima koje postignete.